Socijalistička partija Srbije ne odobrava nasilje i pritiske o kojima se govori ovih dana u našoj opštini. Socijalisti takođe tvrde i da je koalicija SPS-a i DS-a na vlasti stabilna i da su svi odbornici u Skupštini zaduženi da opravdaju poverenje građana koje im je dato na izborima. Znate, lično ja sam odbornik, tako da na mene niko nije, ja nisam to doživio kao neki pritisak, neke razgovore sam doživio, znači imao sam neke razgovore, ali kao što sam na početku ovog našeg razgovora rekao, mi smo veoma pouzdan koalicijani partner, kao što smo danas pouzdan koalicijani partner Demokratskoj stranci i sa njima imamo potpisan koalicijani ugovor, tako ćemo možda posle narodnih izbora biti pouzdan koalicijani partner SNS-a ili bilo koje druge partije sa kojom budemo mogli da oformimo, da napravimo vlast, a što da ne ponovo sa DS-om. Pokušaj smene aktualno predsednik opštine i predsednika Skupštine, gospodina Puška i gospodina Kriša Miroslava. To nije priča od juče. To je priča od kada je gospodin Kriša Miroslava bio u pritvoru, navodno optužen za neke utaje, uzivanje mita i tako dalje, što naravno nije ništa dokazano. E sada, znači to teče. I ta priča je stalno bila u opticaju. Ljudi su već na to polako navikli. E sad, neki su za, neki su protiv toga. Jer neki slušaju to što im se priča da je to tako, da je gospodin Kriša Miroslav lopov, što ja ne mogu da tvrdim, niti ću ikad to za njega reći, dok se to na sudu ne dokaže. To je to normalno. Znači, kao što sam vam rekao, neki to već prihvataju kao zdravo za gotovo, a ima ljudi koji se bune. Jugoslav Paunov je naglasio da odbornici treba da imaju na umu da mandat nije nešto što se sme izneveriti. Znate kako je politička situacija u našoj opštini veoma složena. Dovedeno je u pitanju, mnoge stvari su dovedene u pitanju. Ono što se sada momentalno radi na čelu sa Srpskom naprednom strankom, po zakonu je to legalno. Mi u Socijalističkoj partiji Srbije smatramo da u politici, kad se čovjek bavi politikom, da na prvo mesto treba da vam budu građani, a jedan političar mora da ima malo i obraza i poštenja i časti na kraju kraja u bavljenju tim pozivom. Tako da to nije uopšte jednostavno sada ono što se radi. Jer narod nije njima dao mandat. Nije im je dao. Ako Srpska napredna stranka ima 7 odbornika, ako gospodin Lazar Ružić ima 4, ako, znači, iako gospodin Husar isto ima 4, oni su tu blizu negde. Ali onda šta? Šta dalje? Nisu mogli da naprave vlast tako svi zajedno. Ali oni sad pokušavaju po svaku cenu da nagovore neke odbornike koji su u našoj odborničkoj grupi, to jest ili iz Demokratske stranke, da pređu kod njih u njihovu odborničku grupu i tako da formiraju većinu. Po zakonu, kao što sam rekao, to je legalno. Ali po meni to nije časno.